Organizacija motoskupova postaje specijalnost motociklističkog kluba RIP iz Bele Crkve. Za 15 godina postojanja za sobom ima isto toliko motoskupova na kojima bajkeri obavezno na obali jezera uživaju 3 dana u druženju uz dobri rock bendove iz Srbije i okruženja. Imamo nekih 600 motora u kampu, ljudi sa svih strana, što se kaže, naše bivše republike, Slovenija, Hrvatska, Makedonija, naši drugari Rumuni, imamo par bajkera iz Rusije, kao što vidite, atmosfera je dobra, prijateljska, incidenata nema, što je najvažnije, daće Bog do godine više. Članovi kluba Medox iz Austrije po prvi put su bili na motoskupu u Beloj Crkvi. Mi smo čuli da je ovo savršen neki skup i tako da smo došli, 800 km smo putovali sa motorima, s time da pokažemo isto našu volju da smo mi bajkeri. Mi smo bajkeri i mi smo MC. Mi smo MC sa poštovanjem prema gospodinu Perkoviću o Siniši, koji nas je isto bio pozvao, ali to je to. Znači, mi smo prezadovoljni. Poslednji vikend jula rezervisan je za druženje bajkera u Beloj Crkvi, a dolaze sa svih strana. Ja sam došao iz Moskve, iz Rusije, sam živo u Beloj Crkvi, mene to svidice, sve je najlepša Srbije, hvala Srbiji. Мене свидеться твой мотоскуп, врачи, МК РИП, все супер. А я сам той мотор правил у Москве, ну не я один, а нас целая была фирма, 4 человека, кои мы правили мотор, это Fine Custom Mechanic. Все данас, я отошел в Сербию, некие отошли в Москве, живую и... Da li ovaj motor onda unikat? Unikat, tako. Drugog motora to nema u celom svetu. It's very nice. The first time it was at the first lake. It's a habit. Veoma mi se dopada ovaj motoskup, došla sam sa dečkom iz Rešice, okruženje je veoma lepo, bila sam na gradskom jezeru i društvo je dobro. Treći put smo na ovom motoskupu i dolazit ćemo svake godine. Drugi večeri na motoskupu nastupili su bendovi Vatrene kočije iz Jagodine, Bombarderi iz Sarajeva i na kraju Miloš Bajat i Good Company band iz Novog Sada.